Zašto Vujčić odlazi u Ameriku i tamo se nalazi pod zaštitom američkog ministarstva pravde. Kada je potpisivan sramotni Vašingtonski sporazum septembra meseca 2020. godine, kada je naš pametni predsednik Aleksandar Vučić išao da podrži Donalda Trumpa, koji će za samo par meseci kasnije izgubiti predsedničke izbore, jedan član naše delegacije je insistirao kod gospodina Grenela, koji u to vreme koordinirao raznim aktivnostima, pa i bezbednostnim službama, da se Saša Vujčić, kako znaju i umeju, vrati, odnosno isporuči Srbiji. Na što je dobio odgovor, gospodine, on je pod zaštitom Ministarstva pravde. Jedne moćne države, koje zove Sjedinjene Američke Države. Bog Otac ne može da ga isporuči, nema, to nije banana republika, pa da ga je, znaš šta, ministre, ajde ovog Sašu Vujčića, traže tamo da ga isporučimo Srbiji. On ostaje tamo. Kakva će se svedočenja pojaviti u narednim danima? Ja ne znam, ali ja svakako zbog toga mirno spavam. Kako spava Aleksandar Vučić i ljudi koji znaju šta zna Saša Vujčić, ja ne znam. Ali dugo vremena je prošlo, a on ćuti. Ne, on za sada ćuti.